Ali ono što svi znamo jeste da je mleko osnovna i najvažnija namirnica, naročito za decu. Naročito. Skoro je na tržištu jedno novo mleko, Moja kravica junior, još bolje od kravice koju svi znamo mnogo ranije. Od najmanjih reka do najvećih reka, najslađa je reka od običnog mleka. Do godinu dana uvek je lepo ako mala može da doji, a posle godinu dana, kada već dete podraste, onda polako prelazi da koristi i mleko, što mi kažemo obično mleko. To obično mleko je važno jer je prvo ukusno, a drugo ima i mnogo hranljivih sastojaka u sebi, vitamina, belančevina, kalcijuma koji su neophodni za normalan rast i razvoj svakog deteta. Ovo je čuvena moja kravica, mleko na kojem sam odrastao ja i mnoge generacije posle mene. Međutim, savremeni način života i loša ishrana iziskuju da svoje deci možda danas ponudimo nešto još bolje od kravice. Moju kravicu junior. Najlepša je mleka od običnog mleka. Mada ima isti miris i ukus, moja kravica junior znatno se razlikuje od obične kravice. Moja kravica junior mleko sadrži Optivita kompleks koji u sebi sadrži 10 vitamina. To su vitamini A, D i E, zatim vitamini B grupe, vitamin B1, B6, B12, pantotenska kiselina, niacin, tiamin i folna kiselina. Ovi vitamini zajedno sa sastojcima mleka kao što su kalcijum, kao što je mlečna mast, kao što su mlečni proteini, sinergetski deluju i pozitivno utiču na pravila rast i razvoj dece u svim aspektima. 2 do 3 čaše ovog mleka zadovoljavaju sve dnevne potrebe deteta za tim vitaminskim kompleksom. U kreiranju nove formule tehnolozi su konsultovali i pedijatre. Ono što je nedostajalo na našem tržištu, to je obogaćeno mleko koje ne spada u domen adaptiranih mlečnih formula, kao što su to formule do godinu dana, a koje je opet veoma ukusno i može se pripremati sa hranom, običnom hranom koju dete koristi. Tako da je junior mleko, kravica junior mleko koje se sada pojavilo na našem tržištu, veoma korisno i dobro. Sa moja kravica junior mleko može se pripremati sva hrana za decu jer joj ne menja ukus. Zbog toga što je obogaćeno vitaminskim kompleksom, preporučuje se i odraslima. Jer i nama su uz mleko potrebni isti ti vitamini.